I to je problem, a još je veći problem šta jedeš. Jer sve to ta insulinska rezistencija, sve ovo što je sad moderno, to je sve šećer. To je šećer. Ne gojiš se od masnoća. Mislim, malo smešno zvuči. Mast, rekao bi čovjek, mast ide u mast, ili tako? Da. Ne, šećer. I to koji šećer? Malo pre sam rekao, dugovečno, to su kompleksni ugljeni hidrati, ovi dugi lanac. A ovo, ovaj šećer, glukoza, mislim i ovo, fruktoza, isto. Znači, najgora ova fruktoza ovim napicima. Ovo Coca-Cola, Pepsi-Cola i tako dalje. To je šećer iz sirupa kukuruza. To je strahovita kalorijska vrednost.